reality programu Zadruga večeras će biti žurka, a mnogi očekuju i iznenađenje, možda vanredno ubacivanje, jer se mnogo o tome priča u poslednje vrijeme i svi iščekuju da na vratima Bijele kuće ugledaju kumu, Milenu Kačavendu i Acu Bulića. Međutim, Aca Bulić večeras stiže na Pink televiziju, ali i u emisiju Amigi Show, a produkcija televizije Pink dovodi i Sandru Rešić. Oni će tu naravno da budu pored Milene Čaranić, Gazda Paje, Dare Bubamare i vjerovatno će biti tu raznoraznih i tema i bit će mnogo smijeha, mnogo zabave. Međutim, mnogi iščekuju kakva će to biti žurka u reality programu Zadruga i šta će sve da se izdešava, ko će sa kim biti, da li će biti raskida, da li će biti novih spajanja. To je ono što mnogi očekuju da vide, ali naravno, mnogi su komentarisali na društvenoj mreži Facebook u grupama koji su posvećene Zadruzi da možda večeras Aca Bulić će ući na žurku, a da li će to tako biti, vrijeme je pred nama da saznamo.